Pogledajte kako lep park. Ja bih rekao, osim dece koja dolaze da se igraju i komšija vikendom koji dolaze u tvrđavu, ljudi ima relativno malo. Ovaj sadržaj tamo koji je napravljen za decu, možda bi ovde trebalo po nešto smisliti. Nekada je tamo bio napravljeno, improvizovano kao biblioteka. Možda je još neki sadržaj se napravio, se čuje muzika prepodne, da ima po nešto da se prodaje za decu. Još po neki sadržaj. Bilo bi lepo. Nadam se da ovi novi kreatori izgleda naša grada u onom kulturnom smislu, da će smisliti nešto i ovdje. Ona bašta za koncerte, možda je scena mogla tamo da bude. A ne, ovo podiglo se kao neki spomenik, ali dobro.